se netko bodri od Pepina, pa koliko mi je značila njegova podrška? Jeste, puno mi je značila njegova podrška, ipak je lepo kada imate nekog ko vas voli, ko vas podržava u svakom trenutku, pogotovo što je on takođe profesionalni sportista i što razume i moj život i kroz šta prolazim, zato što i on radi to i prolazi kroz iste stvari, tako da se baš dosta razumemo i stvarno mi prija svaki njegov svaki proveden trenutak sa njim, ali nažalost ne možemo, pogotovo što oboje igramo i takmičimo se, putujemo po svetu, pa pokušamo da se viđamo koliko god je moguće. Teško je intimno pada sa razvojem? Naravno da teško pada. Naravno da teško pada, ali šta je tu, je pod posla, mi smo primorani da živimo ovakve živote i da budemo non stop u hotelima, da putujemo po svetu, ali to neće trajati doživotno, još nekoliko godina, pa će stvari doći na stvarno. Vi planirate sad onako već neke, ili imate vidi neke ono ozbiljne planove da tvoje rano svoje godine? Ne. Pa dobro, još razmišljam o venčanju i o deci, o porodici, još uvijek sam mlada, još uvijek sam usredsređena na svoj posao, kao što i on. Lepo nam je ovako, tako da doći jednog dana i vreme i za to. Za sada želim da nastavim sa svojom karijerom i sretni smo i zaljubljeni, volimo se, to je najbitnije. Jesi sigurna da je on čovjek koji će veruješ? Pa vidjet ćemo. Imam terapije, još uvijek se oporavljam i trudim se da održavam svoje telo u najbolje mogućem stanju. Ipak smo mi izloženi svakodnevnim naporima i nosu putujemo i izloženi smo pritisku, tako da jer mi sami želimo da budemo najbolje što možemo i sami na sebe vršimo pritisak i želimo da budemo što bolji, tako da nije lako izdržati sve, kao što i moje telo ne može nekad izdrži i mašina pa se pokvari, tako da šta je tu, tenis je nešto što volim, što uživam svaki put kad iđem na teren i želim da uvijek izlazim s osmehom na licu, jer sam tada najbolje. Da li osjećaš da neki svet promenio, ono što čini mi se na pritisku tabloidi, baš ima onako bude neki pad na Vesna Lica kriju i za to, eto te nisi ti imaju ono, pa si drugo krive za to, da li je to krive ti nam za to, da se posliti na ne, naravno da to uopšte nije tačno. Ljubav može samo da bude podstrek, to je za buduće pobjede. Jednostavno, ja sam više motivisan, imam više energije, srećnija sam, zadovoljnija sam. Te priče uopšte, bar za mene nisu iste.